U nastavku emisije naša gošća, ministarka ekologije i zaštite životne sredine, gospođa Irena Vujović. Ministarka, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Ministarka, pričali smo o vama i vašem radu i mi i naši gosti koji su rekli da u tišini se vredno radi. Preuzeli ste ministarstvo pre već godinu dana, ako se ne varam, koje ima izuzetno puno posla i danas je, čini nam se, tema ekologije i zaštite životne sredine jedna od najaktuelnijih što neophodnih, što političkih tema. Naslov nam je u septembru počinje čišćenje 500 divljih deponija. Danas su deponije najveći problem, između ostalog pričat ćemo i o Vinči, šta se i tamo dešava, narod koji se buni, što vidi vazduh koji diše, koji želi čistiju, zdraviju sredinu i za sebi i za svoju decu. Šta je ono što ministarstvo u ovom trenutku i na čemu je radilo i na čemu će raditi da bi zaista pokušali da se održimo u ovom svetu koje je industrializovano, koje je prosto, mora se boriti sa svim tim. Kako se borite? Pa po prvi put se na izuzetno ozbiljan i odgovoran način borimo sa višedecenijskim problemima. Naravno da problemi koje ste pomenuli nisu tu od juče i zato i ne mogu da se reše u danu, ali svakako se ozbiljno radi i ozbiljan pristup dajemo rešavanju svih tih problema i prvi put imamo jasan plan pred nama kako da rešimo mnoge od njih. Kao što ste i rekli, problem upravljanja čvrstim otpadom je svakako jedan od najvećih problema u našoj zemlji i godinama se i neodgovorno i nepravilno odlagao taj otpad, što je izazivalo različite ekološke katastrofe, ali isto tako ono što je važno da prema statistici nekoj koja verovatno dozvoljava manje ili veće odstupanje, ima oko 3.500 divljih deponija i smetlišta širom Srbije. I to je svakako nedopustivo. Dešavalo se da su u prethodnom periodu mnogi jedinice lokalne samouprave i očiste neku lokaciju. Ona se naravno opet stvori na istom tom prostoru. Kao po nekom pravilu, deponije su bile uglavnom u nacionalnim parkovima, kad se ulazi u Prijepolje, yes, kad se ide prema Mileševo, yes, pored Lima. Yes. Ili na obali bila reka, ili na zaštićenom području šumama. Na kraju ste vi tako očistili je taj Lim. Jeste, naravno, i to nije jedina deponija koja je sanirana ili ima još puno. Kažu da ima i na Fruškoj Gori isto u nacionalnom parku. Jeste, ima svakako svuda širom Srbije. Dakle, i to se 34 godina nije. Da se podeli tih 3.500 sa brojem opština pa da vidite koliko ima u svakoj opštini. I ono što je važno jeste da smo najavili akciju da očistimo smetlišta i divlje deponije manje gabarita koje smetaju građanima, koje se nalaze na nekim vidljivim mestima ili upravo na obalama reka ili u šumama gde neodgovorni pojedinci odlažu otpad. Dakle, oko 500 lokacija će biti očišćeno u mesecu septembru i to je ono što je izuzetno važno. Dakle, ministarstvo sufinansira to čišćenje. Svakako, odgovor i države na pravljanje svake nove divlje i deponije i smetlišta i svako ko želi da naruši životnu sredinu će biti mnogo jači i žešći. Dakle, i moj zahtev u razgovoru sa gradonačelnicima i predsednicima opština jeste upravo da se obračunaju sa svim tim prestupnicima, da pojačaju kontrolu maksimalnu, dakle da inspekcija radi danonoćno na terenu, a svakako će se i ministarstvo i naša inspekcija uključiti u većoj meri. Važno je pomenuti nekako konkretno vaše ministarstvo je prosto tema u kojoj apsolutno svi mi doprinosimo tom đubretu i da mi kao pojedinci i te kako možemo da učestvujemo u poboljšanju naše životne okoline. Vrlo često svu odgovornost prebacujemo na nekoga koji je odgovorno lice, a zapravo nismo baš svesni da smo sami odgovorni. Da li ta svest o ekologiji se podiže do tog nivoa da shvatamo da upravo te deponije ne nastaju tako što država odluči da bude negde deponija, nego neko to napravi pa država onda to mora da čisti. Dakle, to je nešto što se stvara kao najveći problem, a zapravo je sam čovek odgovoran za to. Ja mislim da podižemo svesti svakim ovim razgovorom i da je sada svest u većoj meri, dakle, na boljem nivou nego prethodnih godina. Građani su nama saveznici u ovoj borbi. Dakle, ne mogu ni ja sama ovo da rešim, niti može bilo ko od nas bez da zajedno radimo i da zajedno brinemo o tome kako će izgledati naša zemlja, a i prosto kako će živeti buduće generacije. Dakle, građani, pitanje je trenutka
kada će krenuti jedni i druge da prijavljuju i kada će krenuti da prate sve neodgovorne pojedince i da premećuju nepravilnosti koje nisu premećivali prethodnih decenija. I to je ono na čemu insistiramo i na čemu radimo i zato ja i pozdravljam svaku dobru inicijativu, sugestiju i zato sam pre neki dan i razgovarala sa svim predsednicima opština i gradonačelnika i rekla sam razgovarajte sa ljudima, promovišite ono što je uređeno na lokalu. Dakle, puno stvari rade i same opštine i gradovi koje se tiču životne sredine, ali jednostavno moraju da razgovaraju o tome, da komuniciraju sa ljudima i samim tim se i podiže svest o životnoj sredini. Gledajući lokalne samouprave, koliko je važna njihova funkcija i njihovo aktiviranje na ovom polju da i sami na svom lokalu saznaju koji su problemi, da na taj način, ukoliko je potrebna pomoć države, onda konsultuju i vas i celu organizaciju koja može pomoći u svakom smislu, pa i finansijskom, ukoliko je to neophodno. Pa njihova uloga je ključna, pošto i ekologija se isprovodi na lokalu i najbolje oni znaju šta je to što njima onemogućava normalan život ili bolji standard. I zato je naša komunikacija izuzetno važna i odeljenje za saradnju sa jedinicama lokalne samouprave je novo odeljenje u ministarstvu. Dakle, od trenutka mog stupanja na čelo ministarstva upravo smo informirali to odeljenje zato što samo jedinica lokalne samouprave može da nam kaže gde fali nedostajuća infrastruktura, kanalizacija, vodovodna mreža, dakle, gde su divlje deponije, gde im treba i pomoć i podrška za velike projekte, za regionalne centre, reciklažne centre, dakle, to je ono na osnovu čega mi pravimo plan i zato i kažem da država ima jasan plan jer imamo sada i sve zahteve kapitalnih projekata koji treba da se dogode u narednim godinama i da se izgrade sva ta postojenja u našoj zemlji. Prateći vaš rad i pre nego da ste stupili na mesto ministra ekologije i zaštite životne sredine i kao predsednica opštine Savski Venac, uvek ste imali komunikaciju sa građanima i negde naši građani su to preneli čak i na ministarstvo. Vama se lično javljaju građani za svaki problem, za neke koje zapravo jeste odgovorni, ali i za mnoge druge. Šta vam najčešće i pišu vam i traže vam i sastanke i razgovore? Kažete vi kad god postoji bilo koji problem, da li je neko smeće, da li je pukla cev, da li nešto, oni se obraćaju upravo ministarstvu ekologije. Pa jeste, svakako se trudim da budem u komunikaciji, naravno da ne mogu u meri kao kad sam bila predsednik opštine, ali sada ipak komunikacija se svodi najviše na gradonačelnike i predsednike opština, baš iz razloga ovoga što smo pominjali malo pre, ali se trudim da čitam sve mailove, sve sugestije i to je jedan dobar način da vidim šta se gde događa i gde možemo da pomognemo i nekom hitnom interventnom merom, a možda i dugoročno da rešimo neki problem. Naravno da ljudi pišu mnoge stvari koje ih muče, nekako im je možda bliže da pišu u ministarstvu nego svoje jedinici lokalne samouprave i nemam ništa protiv toga, ali baš zahvaljujući mnogim tim sugestijama i izađe inspekcija na teren, dakle inspekcija ekološka, uradi određena merenja, propiše određene kazne, tako da svakako sve te sugestije koje stižu su izuzetno, izuzetno korisne. A ekološka svest se razvija kod obični građani, oni shvataju koliko je to važno da kad vide da je Beograd najzagađeniji grad, da su neki gradovi u Srbiji tradicionalno zagađeni, pitaju se od čega je to, da li od izduvnih gasova, da li zbog termoelektrana. Veliki je strah i uvek se govorilo nema para za to, to ćemo jednog dana i zato se Srbija i pretvorila u deponiju. Da li Evropa pomaže da iz fondova jer u Evropi je ekologija postala najvažnija. Mi svakodnevno slušamo da je vazduh zagađen i jako je on i boljeg kvaliteta kada pogledate neke vrednosti. Evo Ervižuo kaže danas u Beogradu Mariću zeleno. Kaže danas smo zeleni. Mi ovde gledamo svaki dan. Mi pratimo. Da koristite te moderne sajtove kao što je Ervižuo. Ne znam koliko su relevantni, ali pratimo. Dakle, svakodnevno slušamo o zagađenom vazduhu, bilo da je Beograd i Bor ili Valjevo. Evo vidimo da je sada, na primjer, u Boru je bolja ekološka situacija nego kad Bor nije radio, jer se ipak vodi račun. Mi, kada govorimo o
aerozagađenju i dakle svemu tome što nas i tera da promenimo ekološku situaciju kada govorimo o zagađenju vazduha, moram da kažem da su to višedecenijski problemi. Ja to stalno ističem. Dakle, na stranu što je to zagađenje vazduha i uopšte zaštita životne sredine politički program nekih od opozicionih stranaka. Pogotovo posle skoka zelenih u Nemačkoj, sad će svi da zelenimo. Tako je. I ne samo u Srbiji, to je trend u čitavom svetu. Ali ono što je važno je da smo mi upravo nakon svih tih desetina godina uspeli da nešto uradimo i krećemo da nešto uradimo. Dakle, kao što ste i rekli, strani fondovi, mogućnost korišćenja kredita, upravo imamo tu mogućnost i moram da kažem da kada sam preuzela ovaj resor, dakle, ono što sam slušala, danonoćno sam slušala o zagađenosti vazduha u Valjevu, u Boru, u Kragujevcu, naravno u Beogradu. Mi smo se potrudili da rešimo te probleme u jednoj kalendarskoj godini. Dakle, o tome više niko ne govori. Dakle, ne možete da čujete aerozagađenje u Valjevu, ne, zato što upravo zahvaljujući konkursu koje je obezbedilo ministarstvo, mi menjamo čitavu gradsku kotlarnicu. Ali znalo se ranije, Valjevo, Valjevo. A znalo se i Valjevo je bilo i pre toga. Naravno, Kragujevac, evo, Kragujevac, dakle, ratifikovali smo sporazum o kreditu, dakle, izuzetno značajna sredstva, menjamo čitavu toplanu u Kragujevcu, a ne možete da zamislite koliko mi je slika stiglo crnog dima iz kragujevačke toplane. I ne samo što se menja kotlarnica čitava, nego će se i rešiti deponija pepela, koja je još veći problem pošto taj pepel leti po gradu. Ali naravno da nije to problem ove, prošle i pretprošle godine. Zamislite 40.000 tona pepela, koliko je godina i decenija trebalo da se tamo nataloži. Dakle, mi sada i rešavamo, evo upravo je javna nabavka u toku ili se završila, biraju se izvođači, dakle rešavamo Kragujevac. Kada govorimo o Boru, tamo je situacija bolja upravo nego i kad nije radilo, a isto tako i bolje nego pre 30 i 40 godina. Dakle, kineski investitor je vrlo ozbiljno shvatio značaj životne sredine i sve ono što treba da uloži i da uradi kako bi se situacija u Boru popravila i kako bi bila bolja nego ikada. Ja mislim da građani ne pamte bolju situaciju, ali to nije kraj. Ovo je dakle tek početak. Uloženo je 117 miliona evra u postrojenje za odsumporavanje. Dakle, vi sada kada uzmete vrednosti da pogledate avgusta ove godine u odnosu na avgust prošle godine, vi vidite da više nema uopšte prekomernog zagađenja. Ono što je važno jeste da će i nastaviti sa ulaganjem i upravo su nas kineski partneri i uverili da će oni to sve uraditi po najmodernijim standardima, jer Kina svakako prednjači u mnogim segmentima kada govorimo o zaštiti životne sredine. Ja sam razgovarala i sa gospođom ambasadorkom i upravo smo pričali na tu temu i evo mi sada upravo imamo i rezultat toga. Dakle, u avgustu je počelo sa radom postrojenje za odsumporavanje i ono što je važno jeste da je i tesna saradnja kineskog partnera, dakle kompanije Zijin i ministarstva, upravo i dovela do toga. Mi smo imali od trenutka formiranja vlade, dakle, od novembra 2020. godine veliki broj sastanaka, imamo i redovne termine za sastanke i pratimo korak po korak kao ministarstvo šta je to što ulaže kineski partner i kako činimo zdraviju i bolju životnu sredinu za građane Bora. I to svi građani Bora treba da znaju i čitavog tog regiona, a to svakako nije jedina investicija kada govorimo o Zijinu. Imamo tu i projekte za otpadne vode, dakle, rešavanje. Imamo i za površinske kopove, krivelji, tamo razna postojenja koje će doprineti znatno boljoj ekološkoj situaciji, tako da svakako smo krenuli sa ulaganjima, dakle oni su krenuli sa ulaganjima i već je znatno bolja situacija, sledeće godine će se to dramatično poboljšati. To je veliki proces dugogodišnjih, višedecenijskih problema, kao što i Vinča. Goruća tema, nažalost i bukvalno goruća, jeste bila Vinča u proteklom periodu. Na veliko iznenađenje, verujem mnogih, je vaše saopštenje da će se Vinča zatvoriti. Vinča je zatvorena, stara deponija. I Vinča je takođe problem Beograda, možda i najveći ekološki problem grada Beograda. I mislim da svaki Beograđanin zna da je Vinča svakako bila deponija neuredna i neadekvatno je odlagan otpad i decenijama i godinama unazad. Ono što je sada važno jeste da je stara deponija zatvorena. Da su sve potrebne i dozvole dobijene od strane Ministarstva zaštite životne sredine. Dakle, privatni partner je sve to izgledao
ishodovao. Odlaže se otpad već na delu nove deponije, radi se na deponiji za građevinski i inertni otpad i svakako sve se radi po najvišim evropskim standardima i mislim da će Beograđani imati najsavremeniji, najmoderniji centar i već to sve izgleda znatno bolje, da ne kažem odlično u odnosu na to kako Beograđani misle da je tamo. Naravno da se događaju i požari usled klimatskih promjena, usled neadekvatnog odlaganja otpada, ne samo na Vinči, dešavaju se svuda u svetu. Dakle, i Vinča je gorela svake godine i svaka druga deponija, nažalost, ili je ljudski faktor. Ili do sada nije, zaista novac, to su velike investicije da bi se učinile i otpadne vode i odlaganje đubriva i svega. To deluje vrlo jednostavno i uvek je bilo pitanje što je to. To se uvek odlaže za neka srećnija vremena kad bude par. To uopšte nije jednostavno i to je ono što sam i rekla. Napokon je zaštita životne sredine jedan od prioriteta vlade Republike Srbije. Dakle, jedna od stvari koju moramo da se suočimo upravo i da se uzmemo u koštac sa svim tim višedecenijskim problemima. Dakle, to nije jednostavno. Potrebni su kvalitetni projekti i potrebno je plus puno novca. Također ti projekti zahtevaju i nekoliko godina da bi se realizovali, da bi radili u punom kapacitetu. Naravno, sva prateća infrastruktura koja još uvek nedostaje u pojedinim opštinama, tako da to svakako nije jednostavno, ali je važno krenuti i znati na kom smo putu i onda će za nekoliko godina već neki projekti naravno brže, neki kasnije, a i normalno da je značajno što imamo mogućnost od banke, Razvojne banke Saveta Evrope, Evropske banke za obnovu i razvoj, dakle imamo naravno imamo i kineske partnere u Ministarstvu građevine, kroz nekoliko ministarstava se sprovode projekti koji se tiču zaštite životne sredine, jer svakako treba puno takvih projekata, bilo da pričamo o otpadnim vodama ili o odlaganju otpada, odnosno upravljanju otpadom ili aerozagađenju. Tako da jednostavno smo mi sada na tom putu, započeti su projekti i njihova realizacija i pratit ćemo. Dobro, mnogo stvari se dogodilo za ovih godinu dana, iako evo slušajući sada kako govorite, ne bežite od činjenice da problemi itekako postoje, veliki problemi koji se moraju rešiti i u potpunosti se slažete sa većinom, to jest sa velikim brojem građana koji daju svoje sugestije i svoje zaista probleme. Najavljeni su protesti. Danas je tema ekologije broj 1. Da li su ti protesti koji su najavljeni politički, da li su oni zaista potrebni da bi se podigla svest države da je neophodno nešto raditi povodom zaštite životne okoline? Jer shodno ovome što sada govorite, upravo ste ušli u koštac sa mnogim problemima koji su godinama bili problem svih naših sugrađana. Ja nemam ništa protiv protesta i protiv toga da se građani okupe upravo da podižemo svest o značaju životne sredine, da sugerišu i da daju konkretne i konstruktivne predloge koji su realni. Dakle, ukoliko su ti protesti u miru, ukoliko budu kvalitetni zahtevi, ja apsolutno nemam ništa protiv toga, jer ja se borim svaki dan i za čistiji vazduh i za čistiju budućnost i da očistimo deponiju i da produžimo kanalizacionu mrežu, da proširimo. Dakle, ja živim u ovoj zemlji i svakako dišem isti vazduh, pijem istu vodu i jednostavno moramo da razumemo da smo mi saveznici u ovoj borbi i da moramo zajedno da rešavamo probleme. A naravno da je najveći, mislim, nije najveći problem, nego jednostavno da veliki broj tih protesta jesu organizovani od strane opozicije, imaju političku pozadinu, ali kao što sam i rekla, da jednostavno je zaštita životne sredine i ekologija program mnogih političkih stranaka, ali često se okupljaju i predstavnici bivšeg režima koji su bili u prilici da nešto urede. Oni čak ništa nisu ni započeli. Dakle, mi nemamo ni jednu zamenjenu kotlarnicu iz njihovog perioda, ni jednu saniranu deponiju, a sada su najglasniji. Tako da ja često pomislim da se oni okupljaju i protestuju sami protiv sebe, pošto ništa nisu uradili kada su mogli. Ali svakako, ono što je važno jeste da ja razumem građane koji se bore za zdraviju budućnost svoje dece i novih generacija i koji podižu svest i koji hoće da učestvuju u promenu
promenama na bolje i da daju svoj doprinos koliki god on bio. Tako da, jer zapravo upravo se vraćamo ništa, sada ja na početak priče da zaista jeste do nas i da nekako uvek apel je svim gledaocima i našim sugrađanima da zaista moramo krenuti od sebe. Kada shvatimo da neke naše svakodnevne navike čine to upravo zagađenje većim, dolazi zimski period, opet su to grejanja na razne derivate koji zagađaju upravo tu životnu okolinu mnogo više nego neke fabrike za kojima mnogo zameraju da su zapravo oni glavni faktori toga, i to je možda između ostalog i važna poruka da i ukoliko na tim protestima zaista bude konkretnih predloga, vi ste vrlo raspoloženi da ih prihvatite i da čujete rešenja i da ih u krajnjem slučaju upotrebite, što inače radite upravo mnogi od organizatora tih protesta i često i pišu ministarstvu i pišu na svojim mrežama i sajtovima velike probleme i razne probleme. Jedan od tih su bili i Kragujevac i Valjevo, i evo mi to rešavamo. Kada vide neku novu divlju deponiju negde, mi se trudimo da komuniciramo sa jedinicom lokalne samouprave i da upravo je zajednički i očistimo. Tako da svakako smo u komunikaciji, odnosno u smislu da mi pregledamo sve te zahteve i ukoliko su oni smisleni i možemo da zajednički nešto uradimo, tu smo nadam. Zajedno možemo sve. Ministarka, hvala vam najlepše. Hvala vam na vremenu i čestitamo na uspešnom radu do sada po mišljenju mnogih koji su bili ovde naši gosti. Hvala. Hvala vam. Rad nam tek predstoji. Da, da.